kreću zajedno ka sceni Nikola i Krstinja. Ajmo, Bučka! Nikola iz Beograda, Krstinja iz Podgorice. Nikola ima 23 godine, u timu je kod Milija, ostala si uvijek ista. Prva pesma koju nam izvodi, Mišo Kovač, inače peva. Nikolina drugarica je ovde pored mene, dobrodošla. Bolje vas našla. Ti ćeš biti ta podrška njemu ovde, duhovna, mentalna, kao i uvek, i pošalji dobre vibracije ka sceni. Pratimo šta radi Žiri, šta radi Nikola, kako donosi ovu baladu. Kako je pripremio to sa Milijem. To je Krstinja. Nije tu sa nama. Da vas upoznam, Krstinja. Odavno već nisam mislio o tebi. Među nama dani i godine stoje. Nikada te više pronašao ne bih, da se jučer nismo vidjeli nas dvoje. Stigao sam kasno, stajao na cesti i slučajno tebe ugledao tada. Ni slutili nismo da ćemo se sresti pod svjetlima ovog bezimenog grada. Pričaš mi o svemu, hodamo polako. Odavno se nismo isplakali tako. Ostala si uvijek ista i ove suze na licu tvom. Ostala si uvijek ista, jedina žena na putu mom. Ostala si uvijek ista. Hvala Nikola, čuli smo ga posle prve pesme, a sada dama iz Podgorice, Krstinja Todorović, u timu Marije Šerifović, sve isto, samo njega nema, Tina Dapčević, ovde je Krstinjina drugarica iz Niša. Da, Miljana. E, sjećam se kad smo svi bili Walter i miješali malter za Brčko Barović probu. A sad kad Jaran može nositi Brusalter, vidim da nam ova demokratija i ne ide od ruku. A jesmo bajsma, dobra, hvala, dobra! Čujen u Beogradu, se gleda Vila Marija. Jedino ne kužim, zake svi je zovu jastre među ujkama. A našu lipu svaki dan, za Evropu udaju. Žurci, kada smo Turci, ajme gospe, narodnjaci guraju. Bravo! Sve je isto, samo njega nema. Ope dugme okupio brega. Leto vrelo, zima puno snega. Sve je isto, samo njega nema. Traži se sve, karizma, šov, imitacija, pevanje. A što zna ja, a da znam, podijelio bih ovu moju državu na šest republika. Ali tako da Podgorica bude glavni grad i da svaki dan bude neradni osim petka, kad bi radili na pripremi odmora za vikend. To! Sve je isto, samo njega nema. Bravo, aj žiri, kompletan aplaudira, već 5 glasova Krstinja zaradila posle prve pesme. Ponovo Nikola Sretenović. Jedan ultimativni hit, niko ko Nikola ima, 23 godine. Au, ova pesma je nastala mnogo pre nego što se ona radila. Nema veze, dobro. Nema veze, samo onda to ponesi i iznese, što se kaže. Dina Dvornik je u pitanju, jedan divan pevač koji je pravio ovaj funky ritam
tada u Jugoslaviji, krajem 80-ih godina. Druga brža pesma Nikole Sretenovića iz Beograda. Ti dobro znaš da ja znam s kim si provela noć, i još znaš da te nije bilo sam kad te skidao on. A nije on, samo on došao u tvoj stan, ni prvi put, ni zadnji put, bila je četa džaka za jedan dan. Zašto praviš to na od mene? Za tako nešto nema potrebe. Ne, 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 ne. On je cijele noći bio kraj tebe, baby, i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. A znajem svi, majke mi, nikom nisam pričao. A šta i da jesam, ne bih mnogo lagao. Ali znaš ti, još manje ja, al to znat ćemo sve. I čija si i čije je to što nosiš ispod haljine. Zašto praviš luna od mene? Za tako nešto nema potrebe. Ne, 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 ne. On je cijele noći bio kraj tebe, baby, je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto praviš luna od mene? Za tako nešto nema potrebe. On je cijele noći bio kraj tebe, baby, i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto praviš luna od mene? Hvala! Hvala, hvala Nikola. Prebacujemo se na ponovo poziciju broj 2, Krstinja Todorović. Druga pesma, Da li ona zna? Milena Vučić. O nama kao i pre, samo jedna priča ide gradom. Da si ostao moj, ali da se sa njom viđaš gradom. I put za tlo. Ko mi je rekao to, da ti je i njeno ime blisko? Da li bi bio sa njom, da li bi pao tako nisko? Isto to, pitam te ja, šta je istina? Da li ona zna, da li ona zna, šta si mi bio ti, a šta sam tebi ja? Vi ste prvi put ovde. A niste znali da je ovako veselo ovde? Ne. I da vam treba kondicija ovde? Da, da. I za srce, i za igru, i za sve? Za psihu najveća kondicija. Dobro, sad ću ja da lečim to psihu sam sebi prvo. Ajmo da igramo. Vi ste navikli, ja nisam. Tako je mala! Šta si mi bio ti? A šta sam tebi ja? Da nisi nje. Ako si srna, znaš da lak si plen. Da vidimo šestica! Šestica! Ma Kristine, ostani tu na centru koliko god želiš, vidi. Znači, do kraja emisije, što se mene tiče, ma ovo ne šest, nego ja mislim da može 10, bilo bi 10. Ljubi, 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 tako je. Kristina Todorović, Podgorica, ma zar su godine i uopšte važne, ne znam, evo 24. A u, šta se ovde desilo? Bravo, Kristina. Kristina, jesi se snašla za cipele? Jesam. Ma ona se snašla za sve. Otpala ona joj nema peta, problem. Polomila je štiklu na probi. Nema ona nikakav bile... problem, koliko ja vidim. Ja sam već čak rekla, tako pevaš da možeš i bosa, baš te briga. Da. Da. Nikola Sretenović Baraž, još to da kažemo. Milijev, predstavnik, dakle, sa tri glasa. Dobre, u stvari, sa tri glasa, čekaj, ja više, tri glasa.
ne mora da znači da će biti baraš. Nisam čuo. Još se ne zna. Tri glasa, još se ne zna da li će biti baraš. Da, ipak je to ispravljeno. Ono što je evidentno u ove godine u takmičenju, poslednjih ne znam koliko godina, 10 godina je Crnogoraca nigde. A ove godine... I to dobri, da. I to kakvi, i to dobri, da. Crnogorci prete. Biće tesno. Biće tesno, tako je. Pa, da, čujemo. George, izvoli. Vidi, ja neću tebe da komentarišem zato što hoću... Koga tebe? Kandidatkinja broj 2, gledam je pravo u oko. Neću te komentarišem jer hoću da slušam kako to drugi rade da uživa. Hvala ti puno za ugođaj. Ma da bi svašta tu nešto imao da ti kažem, onu prvu pesmu, eto samo ću to da kažem. Majstorski i odglumljeno i otpevano. Niti je gluma trpela, niti je pevanje trpelo. E, to je ozbiljan zadatak. Kandidat broj 1... Kandidat broj 1, visok si bio u strofama u prvoj pesmi. Mislim da si trebao malo mirniji da budeš. Šetao si ovde kao da ti se ide u WC. Taj sam utisak imao. A druga pesma, Dino Dvornik, da bi se ova pesma pevala, što se mene lično tiče u takmičenju, mora da se peva na svoj način. Ali na svoj način da bude dobro to. Ne, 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 ja kad čujem, ja ću da umrem. Ili ti dumrem. Dajte nešto promenite, dajte izmislite nešto što će imati smisla i što će da bude onako kako treba. Bilo mi je dosadno, neinventivno, nema što vidjeti. Dobro, Viki. Krstinja, ja se nikada ne ustručavam da toliko pohvalim kandidata i kad nije moj kandidat, kad on to zaslužuje. Iako se mnoge kolege, kad su moji kandidati u pitanju, veoma ustručavaju da kad neko dobije 6, da ga pohvale i da zaista kažu da to je... To nije istina. Čujemo, jeste, Marija. Mi svi čujemo kad je neko toliko prezentan i toliko bolji od 80% kandidata koji se nalaze u takmičenju. Ti večeras nisi zaslužila 6, nego 106. Ovo je tvoje najbolje predstavljanje od kad te ja znam i od kad se ti pojavljuješ ovde. Bravo i za tebe, bravo za Mariju. Svaka čast. Znači, vi ste, ja sam se, pored toga što sam se sva naježila, kako reče Đole, i gluma, i pevanje, i sve. I ti, tvoja pojava, kako si ti vladala scenom, to je put. Bravo. Pevala za finale, brate, to je reč. Jeste, pevala je bukvalno za finale. Svaka čast, Krstinje, i za tebe i za tvoju mentorku. Hvala puno. Što se tiče kandidata broj 1, ne znam, prva pesma mi je bila bez veze i falš, druga korektna, tri glasa, neka Popović odluči. Ali Krstinja, top. Hvala. I styling, i garderoba, sve. Dobroveče, oboma. Dobroveče. Ja sam kandidatu broj 2 dala glas... 1. Broj 1, pardon. Dala glas zato što... Kako si znala da hoću da pričam o kandidatu? Govor tela. A, govor tela. A, zbog toga. Pa eto, vidiš da je bitno. Da, mislila sam o kandidatu broj 1, rekla sam broj 2, ali ti si ipak znala šta ja mislim. Kako je to moguće uopšte? A veštica. Ajde, ne idi sa teme, Jelena. Dala sam ti, dečko, glas zato što si ti definitivno dobar pevač i to se čuje. Ali tvoje ponašanje na sceni, moram sada da ti kažem, tvoje zatvaranje očiju, negledanje ka nama, negledanje ka kamerama, ka žiriju, šetanje nekontrolisano levo-desno, kretanje leđa žiriju. Prvo, niko ti to osnovno nije objasnio da ne treba da radiš. Ti si bio pušten s lanca. Ti si radio šta si ti hteo da radiš, kako si ti mislio. Ne može, mora je Mili da ti kaže stani tu, gledaj pravo i pevaj. Sa druge strane, Krstinja, ti si večeras pokazala jednu novu stranu sebe. A to je da si ti fantastična glumica. Malo ko može onako da odglumi onaj prvi deo. Ono je bio muzičko-scenski vokalni performans. Ne znam kako to da nazovem. Ti si za musical fantastična, na primjer. Tako je. Zato što si ti fantastična imitatorka, glumica, pevačica. Mislim da je malo takvih na ovoj sceni, bez obzira što si mlada, što si imala veliki, veliki pritisak gubljenja kilograma
i ostalog, ti si prvi put u ovom takmičenju i svega onoga što te je dodatno pritiskalo, dolaziš iz Crne Gore, imaš nesigurnosti kao i svi drugi kandidati, pa si opet pokazala i sigurnost i pevačku. Je štikla, pukla. Pukla ti je štikla, znači sve je onako... I pokazala si 300% sebe. Ja ti, devojko, čestitam. Ja smatram, pevala si pesmu od Milene Vučić, Da li ona zna. Ne znam da li si bolje otpevala tu njenu pesmu od nje, ali da si, po mom mišljenju, trenutno najbolja pevačica u Crnoj Gori, jesi. Hvala puno. Hvala. Nikola, nisi ti tako bio loš, ali je Krstinja zaista briljirala večeras i možda je to razlog što se malo više tebi obraćamo na ovaj način. Svakako znaš sve su ti već kazali i ja negde iskreno verujem da će Saša da glasa u tvoju korist i da ćeš negde proći dalje, jer mislim da to ipak zaslužuješ. Dobar si pevač, samo si imao nekoliko propusta o kojima su ti već kazali. A ti, Krstinja, šta bi još mogli da ti kažemo od ovoga što je već rečeno, osim da recimo predloži Maro sledeća pesma, obzirom da je ona ovakav talent, neka bude Tetka. Može, razmotrit ćemo. Fantastična je za ovo što ona zna. Đorđe je tu bio najmerodavniji da te proceni i oceni. I sve kako su ti već rekli, bila si divna, sjajna i zabavila si nas i uši si nam oprala i čestitam. Hvala puno. Dobro, Boske. Nikola, sve su rekli, i ti si potvrdio da ne bismo sad dalje. A što se tiče Krstinje, vidite, dragi gledaoci i dragi kandidati, sve kreće od pjevanja. Kad neko pjeva, može i da igra. Kad neko pjeva, može i da mrša. Kad neko pjeva, može da izgleda i ne mora. Pjevanje je prva odskočna daska za dalju priču. Krstinja, đavole mali, da ti ne poletiš, koliko ste osmršala, dušo moja? Pa, trenutno sam nekih 75 kilograma u minusu i sad sam već ušla u period kad sam stagnirala, da kažem da mršam. Neka, čuvaj zdravlje, čuvaj malo zdravlje. A lal ti, Vera. Viš kako se prolepša? A lal ti, Vera. Čekaj, Popović, pusti bre. Čekaj, Popović, stani malo i ćo. Pod broj dva, Marija, čestitam tebi. Ja sam... onako čekao sad kad zapeta puška da ne dam glas, sad kad uvali se u opere. Marija kad kreće mislim šalim se, ali je izbor bio frapantno, šmekerski, dobar. Čestitam ti, Marija, ako je tvoje maslo, a jeste. Ali interesantno je, mislila sam, u stvari nadala sam se potajno da će Krstinja izgubiti od ovog volumena i od ovog glasa kada izgubi. Ona je još dobila. Tvoj volumen se promenio, nije, što je fascinantno, bravo. Mislila sam da je ta tvoja rezonantna kutija zbog kilograma, u stvari nije, samo si prokleto dobro pevačica. Mene interesuje, kad se izgube, pošto si jako mlada, kad se izgubi puno kilograma, da li se koža vrati ili imaš problem sa tim? Imam problem. Pošto mlada... To smo rekli, Krstinja. Ja sam zadužen za to. Da. Znači... Ali mlade, ali mora da se koža dobro i vratila, je li tako? Da je dotera i da je sredi, da bude... A čekaj, a što hirurgija Đoković meni nešto ne ponudi? Ja imam višak... Šta će kad ti pretegnu tako? Ti možda imaš višak para, ili možda imaš višak... Pa okej, platit ću, evo. Možda imaš višak... Evo, ili ima neki popust, pa da dođem i ja malo, da se zateknem i ja. Ti možeš, bez problema, ali tebi ne treba ništa, Jelena. Kod tebe je samo stvar, da li si malo dobila kila viška ili manja. Sad izgledaš, u stvari pre jednom par meseci si bila, prošle godine, kad je ono, ma bila si top, možda si sad ugojila kilu dve. Ma ljudi, Jelena kad stane na novčanik izgleda milion. Ma izgleda, fenomenalno. Tebi ne treba ništa. Koji novčanik, ali puško novčanik. Rekao sam ti, hirurgija, doktor Đoković ima da te sre i onda vidi kad se prošetaš ovde, usreće se svi. Ali držim te za rep za to, majke mi moje. To ponavlja stalno, to će biti najveće delo koje sam ja video da je neko ovde uradio
u dve godine mog življenja. A vidiš, Krstinja, on meni za pet godina sedenja ovde i gubljenja šesta nije ponudio ovo tebi. Zato što kad staneš na novčanik, tebi ništa ne treba. Šta da ti ponudim, ženo, kad izgledaš ludački? Ponudi mi, meni... Ne, ne, kad stane na novčanik. Stavno nešto ovde malo. Da je malo pokvare zbog uroka. Da je malo pokvare, jel de? Ma daj, bre, bila je kod mene. Ma Jelena, bre, ti si prošle godine, pretprošle godine bila. Kad si imao jahtu, sad je više nema. Kod mene ona ustane rano u 7:30, štikle ovakve tangice, nešto ovo, ono, i gleda. A ono ceo komšilu gleda, a brate, svi se oblizuju. Šta sad je? Kako tebe da sredimo kad brisala si sređena? Brisala sam ga u Photoshopu, video sam na svakoj slici, ali išla sam dok si imao jahtu. Sad bez jahte nisi interesantan, direktor. Brisala sam ga. Da radim, ne sad, ej, imam čamac. Čamac? I, da, to mene na čamac. Penta, mene ti na čamac, ne. Četvorka, Tomos. Maro. Joj, Krstinja, sve su ti rekli, nadali smo se ovome, radili smo, trudile smo se, vežbale, razmišljale o svakoj sitnici. Znaš i sama, ja sam ponosna, stvarno sam ponosna na tebe, ponosna sam na ono što si pokazala, ponosna sam na tvoju volju, želju i trud koji ulažeš. Idemo dalje, ja samo hrabro. Tako, ja želim vama da se zahvalim na svemu što radite za mene i da ste uvijek tu za mene. I stvarno, neko treba živaca. Treba živaca, treba. Da. Ali na kraju se sve isplati. Bravo, Krstinja, još jednom. Samo da vidimo šta ćemo mi sa Nikolom. To će odlučiti sala. S Nikolom? Pa, jedan više u baražu. Pa, hvala. Evo prilike. Dakle, sve se na kraju lepo završilo. Onda u toj lepoj atmosferi možete i da odete iza scene i prenesite tu lepu energiju na ostale kandidate da vidimo ko će sada zapevati. Samo hrabro.